Dalej, idemo dalje sa zadacima. Imamo jedan otpornik od 50 ohma, ulazi struja s ove strane od minus 0,5 ampera. Treba izračunati koliko je napon između tačaka A i B i koliko je napon između tačke B i A. Dobro. Znači ovako, kada imate U, A, B, to znači da je A plus, a tu je minus. I onda vidite, struja ulazi tu kao plus, a izlazi iz minus. I onda pišete I je jednako UAB podeljeno sa R. I onda R pređe na drugu stranu, dobijete da je UAB jednak I puta R, a to je dalje jednako minus 0,5 puta 50, i onda dobijete da je minus 25 volti. E sad, druga situacija jeste kad je UBA, onda ovo je plus, a ovo će biti minus. I onda vidimo sada, struja ulazi u negativnu stranu, i onda pišete I je jednako minus UBA podeljeno sa R. R pređe na drugu stranu, dobijete da je minus UBA jednako I puta R. Ajde, pisat ću, pomnožite čitavu jednačinu sa minus 1, onda će ovo biti UBA jednako minus I puta R, to je dalje jednako minus, potvorit ću zagradu. Minus 0,5 puta 25. Jel imate minus 0,5, aha, puta 50, izvinjavam se. Ovo je 50, i onda imate minus po zagradi minus 25 i minus minus daće plus 25. Onda dolazimo do zaključka da UAB, znači napon između tačaka A i B, je isti kao I minus UBA. Znači samo preznak je razlika. Znači kad biste sad stavili u ovoj situaciji crvenu stranu od voltmetra tu, a crnu negativnu tamo, izmerili biste minus 25 volti. A kad biste okrenuli, i onda biste dobili plus 25 volti. Znači, dobijemo da je napon isti, samo različitog predznaka. Znači, sve zavisi od toga šta je prva tačka, šta je druga tačka. Vidimo se u sljedećem zadatku.